Imamo Simonovića BMW. Svi misle da će to biti Vladanovi odisci. Nalog za privođenje je već izdat. Simonoviću nema pomoći. Simonović je gotov, šta ti je? Slušaj me dobro, ja ću iz ovoga nekako da se izvučem. A onda ću ti mater. Ja sam došao zbog tebe. Neće mi biti neko vreme. Nemoj da me tražiš. Ti si jedina osoba koja ja sad mogu da veram. Šta god da se desi, šta god da pišu u novinama, šta god da ljudi pričaju, zapamti. Tata će biti dobro. Serija Tajkun. Ponedeljak u 20:15 na Prvom.